Dragi prijatelji, gledaoci, slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Digitalk. Moje ime je Vlado Kovač, ja sam vaš domaćin, a moja današnja sagovornica bit će Marija Joksimović iz agencije SVA. Pre par epizoda ugostili smo Đorđa Bukinca iz agencije Group M, gde smo sa njim načeli temu brand safety. Kako i sam Đole i rekao i preporučio nam Mariju kao sagovornicu i napomenuo da je ona u velikoj meri i oblikovala njegovu karijeru, mi smo odmah potom pozvali Mariju i zamolili je da nam se pridruži u Digitalk podcastu, te da na neki način nastavimo i raširimo malo priču o ovoj tematici. Pre nego što krenemo sa današnjim razgovorom, ja ću vas naravno zamoliti da se pretplatite na naš YouTube kanal, da kliknete na ono zvonce koje se nalazi pored dugmeta subscribe kako biste dobili notifikaciju kada izađe svaka nova epizoda. Podsjetnik, naravno da smo prisutni na svim streaming platformama i još jedna veoma važna napomena, obzirom da dosta vas piše u komentarima na YouTube ili šalje mailove. Sve one informacije koje su vezane za preporuke mojih sagovornika nalaze vam se na dva mesta. Prvo mesto je opis epizode koji se nalazi na našem web sajtu digitalk.rs kada izađe epizoda i u newsletteru koji dobijate tako što se pretplatite opet na našem sajtu, a taj newsletter vam stiže jutro nakon što izađe nova epizoda. Znači, to su dva mesta na kojima možete naći preporuke naših sagovornika. Te preporuke se ne nalaze na objavama na društvenim mrežama. To je jako važno da zapamtite i mislim da su to dovoljni razlozi da nas zapratite, da se pretplatite na YouTube kanal i da pratite sve ono što objavljujemo. Naravno, dugujemo i veliku zahvalnost kompanijama koje su prepoznale vrednost onome što radimo, podržale nas, tako je u 2022. godini MTS pokrovitelj ovog podcasta. Veliko im hvala na tome. A kad već pominjemo MTS, ja bih vam skrenuo pažnju i na jednu od njihovih usluga. Naime, da biste spremno dočekali e-fiskalizaciju, potrebno je da obezbedite neophodnu opremu, prijavite se za bezbednostni element, instalirate i podesite novu elektronsku kasu. MTS vam nudi kompletnu podršku u procesu prelaska na novi model fiskalizacije. Na raspolaganju su vam rešenja koje obuhvataju Android uređaje najnovije generacije sa SIM karticom za stalnu vezu sa internetom, aplikaciju fiskalne kase i mogućnost cloud portala naprednih funkcionalnosti za bezbedno čuvanje svih podataka i poslovnu analitiku, kao i održavanje podršku stručnog tima 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji. Veliko hvala i našim partnerskim kompanijama, OTP Banci, Mastercardu i Ideja online prodavnici. Kada pominjem Ideja online prodavnicu, ne zaboravite na promokod Digitalk 500, koji vam daje mogućnost da ostvarite 500 dinara popusta prilikom kupovine u njihovoj online prodavnici. Naravno, sa nama su i drugari iz izdavačke kuće Finesa, za njih takođe važi promo kod Digitalk koji vam daje 10% popusta na Finesinom sajtu na već snižena izdanja, a dvoje vas koji budete najbrži sa komentarima nagradit ćemo sa dva primjerka knjiga iz Finesinih izdanja. A sad krećemo sa razgovorom. Ćao Marija, dobro mi došla. Ćao Vlado, bolje te našla. Kao što sam rekao u uvodnoj najavi, ti nam danas dolaziš iz agencije SVA. Pričat ćemo o jednoj temi koju smo načeli sa tvojim bivšim kolegom, Đoletom Bukincem, koji je, moram odmah da priznam, kao što sam ti rekao, toplo preporučio da te pozovemo i sam rekao da si ti u velikoj meri uticala na njegov profesionalni put, tako da nije mi puno trebalo da te pozovem. Mi ćemo suštinski da negde nastavimo razgovor koji je bio sa Đoletom i pričat ćemo o temi brand safety-a. E sad, pre nego što krenemo na današnju temu, ja ću tebi kao i svakom svom sagovorniku ranije dati priliku da se ti nama predstaviš onako kako ti misliš da bi ljudi koji nas gledaju trebali da te percipiraju. Ko je Marija Joksimović, čime se ti to baviš, kakav je tvoj background? Da. E, pa još jednom, bolje te našla i hvala što si me pozvao. Ja sam u agenciji SVA i ja vodim u stvari medijske digitalne operacije unutar SVA, a digitalno se bavim skoro 15 godina, možda koju godinu dana više, a u agencijama sam daleko više od te cifre, pa sad ne moram ni da pominjem baš toliko.
I baš volim ovaj posao. I u stvari kada sam tek dotakla digitalne medije, to mi je bilo daleko zanimljivije od nečega što se bavi, nečim što se bavi samo digitalna agencija ili medijska agencija, odnosno kreativna agencija. Ja za razliku od mnogih tvojih prethodnih sagovornika nisam završila FON i nisam bila u ISAC-u. Ja, sjajno. Mada mi sam flertovala sa svim tim, ali ne. Ja ne, već se unapred radim ovom razgovor. Ovakav uvod još nisam imao, tako da hvala ti puno na ovome. Nema na čemu. Ja sam kao Đorđe završila turizam, tako da nekako nikakvih dodirnih tačaka sa samim advertisingom nisam imala i slučajno sam u stvari upala u ceo taj svet oglašavanje, marketinga i brendova. I moram isto tako da priznam da ga nisam volela. To moja prva praksa je upravo bila u agenciji SVA do duše prije više od 15 godina. Tako da sam sad otprilike ceo krug taj neki obrnula. Gde nisam, nije mi to nešto bilo baš mnogo zabavno, ti brendovi, to kao kreativci koji prave nešto. Mislim, sve je to lepo, ali ništa što bi mene sad Bog zna koliko zadovoljilo. Ali sam tada videla tool koji se zvao TGI, mislim zove se još uvek, Target Group Index, koji većina agencija koristi u stvari u strateškom planiranju. Katarina ga je Pribićević baš pominjala, mislim, kad je ona bila ovde. I to je nešto što se meni svidelo. Tu imamo neke cifre, imamo zašto neki ljudi koriste neke stvari, zašto, kako neki brendovi mogu da utiču na nešto i neke statističke podatke. Tako da očigledno da sam trebala studirati možda taj FON i da se malo više bavim brojevima. I onda sam prosto ostala. Tako da posle taj moj digitalni put bio prvo kroz Fastbridge agenciju, koja sad sa Irinemo malo više ne postoji, ali sa nekim divnim ljudima koji su neki bili ovde kod tebe. I danas sam to, tu gde jesam i pored toga sam jedan predavača na Dimaku, to što baš volim i to mi se mnogo radujem svaki put kad imamo neke nove polaznike i pored toga se bavim NLP-om i coachingom i to je jedan deo koji opet sad nema veze ni sa brendom ni sa brojevima, ali u mnogo me pomaže za razne stvari, tako da ima tu raznih nekih aspekata. E sad, nismo se dogovarali, nisam ti ništa rekao, ali ima sad iz celog ovog uvoda koji si ti rekla, ima još dve stvari koje su zajedničke sa najvećim delom sagovornika koji su bili na tvom mestu, što je valim da kažem, na vrućoj stolici. Jako mi je drago što si ti sama rekla da veoma voliš svoj posao, jer najveći deo sagovornika mojih su veoma strastveni u tome što rade i što si rekla da veoma voliš, veoma ponosna to što si jedan od Dimak trenera, znači da voliš da deliš svoje znanje i iskustvo i to je još jedna od stvari koja je zajednička sa ostalim sagovornicima. Ja mislim da je to jedino ispravno, jer ukoliko nema te podele, onda nema nikakvog napretka. Mislim, to je bar iz ove moje perspektive. Tako da da, i hvala. Kao što sam rekao, na početku mi ćemo danas pričati o temi brand safety-a, pa ajmo za početak da vidimo kako vi u medijskim agencijama, generalno agencijama, kako definišete i na što mislite kada se kaže brand safety? Da, brand safety je generalno jedna veoma široka tema i obuhvata jako puno parametara koji su različiti i važno je da svako ko je vezan za brand, bez obzira da li sa agencijske ili sa brand strane, zaista mora da vodi računa o tome, jer je brand safety u stvari okruženje i vodimo računa o tome da li nešto i pozicija oglasa škodi ili ne škodi samom brendu, odnosno reputaciji brenda. Generalno imamo tu dva osnovne stvari koje posmatramo. Jedna je ta finansijska, odnosno šta plaćamo kada zakupljamo medije, bilo da su oni na digitalnim kanalima ili na nekim drugim kanalima, i ti kontekstualni parametri brand safety, odnosno okruženje u kojima se sam brend, odnosno sam oglas nalazi. E sad, te možda kontekstualni parametri su malo onako zabavni, pošto su slikoviti i njima ćemo dosta da pričamo i ovo je nešto što u agencijama se generalno vezuje za digitalne kanale, ali nije samo za digitalne kanale. Mi o tome se isto vodi računa i na TV-u, kontekstu u kom se brend nalazi, odnosno medija planeri kada planiraju, vrlo se vodi računa o tome gde se neki brend nalazi, u kojim emisijama, isto tako mi gledamo na digitalno kojim sajtovima i slično, isto gledamo i na billboardu i na bilo kom drugom mediju. Osnovna stvar kada pričamo o tim
finansijskim parametrima jeste šta mi zapravo kupujemo na digitalnim kanalima. I tu recimo imamo viewable impresije koje pratimo, uh-huh. odnosno da li su impresije vidljive i da li su, ono što je još bitnije, da li je impresija viđena ljudskim okom ili su to neki botovi, roboti i sl. Zašto ovo pratimo? Zato što se proteklih nekoliko godina kad smo sve počeli da pratimo, dešavalo se da imamo kampanju koja ima recimo 10 miliona impresija, što kao smatramo da je super i napravili smo plan za tako nešto, ali nemamo nikakav rezultat. Ta kampanja nije dovela i niti doprinela prodaji brenda ili bilo čega i onda je došlo do toga da smo otkrili da su neke impresije, da one jesu bile učitane, znači neki banner je bio učitan, ali taj banner nije bio viđen, odnosno nikoga nije video. Ili su bili učitani do pola. Sad razne tu stvari postoje, tako da sad postoje toolovi koji su već razni, tvoji sagovornici već u prethodnim emisijama pominjali, kao što su IAS ili MOAT ili neki razni drugi, koji u stvari verifikuju svaku impresiju unutar kampanje koja se ispucala. To se veći je server i radio zbiljni i to je nešto mora da se prati prosto. Kao što na TV-u imamo isto third party tool koji kaže ova reklama se zaista emitovala u, ne znam, vestima pola osam na nekom kanalu, tako i ovi toolovi isto služe tome da kažu ovaj oglas se zaista vide, ovaj banner se ispucao, impresija je učitana i viđen je ljudskim okom ili su bili botovi ili slično. Meni se dešavalo isto da smo imali kampanje, gde mi dođe neki medij i kaže, zašto tvoje kampanje nije kod nas, mi imamo 100 miliona prikaza. Ja kažem, ok, evo da testiramo jednu kampanju da vidimo i onda zapravo od tih 100 miliona prikaza moje kampanje je bila na, ne znam, 10.000 impresija, od tih 10.000 impresija viewable impresija, znači impresije koje su viđene ljudskim okom, sad je postoji, ima i standardizaciju koliko to može da bude učitano, je bilo 1.000. I od tih 1.000 je 700 bilo u Indiji, na primjer. Meni to zaista ne zanima, ja hoću da bude targetirano gde sam ja htjela da vidi kao human. I da je neko video bar pola oglasa. E sad IAB je pre nekoliko godina uveo standarde unutar baš viewability-a, tako da postoji globalna standardizacija svih oglasa u zavisnosti od njihove veličine. Veličine banera, da li je statični, da li je ili video. I to je nešto što je kao globalni konsenzus napravljeno oko toga i mi to pratimo. Ispreko svaki ECR može da naravno prati to i ne samo što prati, nego mi možemo i da podesimo, da kažemo, jedna impresija se računa da je viewable ukoliko je za standardni neki banner, kažemo kao statični, učitan 50% i vidljiv minimum 1 sekund, na primjer. Za video je to 2 sekunde i malo manje. Za recimo velike banere je on 30% površine, 1 sekund i slično. Sa druge strane, ja sam isto imala klijente globalne koji su hteli da kupe baš samo viewable impresiju, što je isto okej. Okay, jer mi kada recimo zakupljamo lokalni display, mi ne možemo da, mislim, možemo da zakupimo po naravno nekoj ceni, ali samo kad zakupimo 1.000 impresija, na primjer, nisu sve ti 1.000 viewable, zato što neke fizički ne mogu da budu, na primjer. Imamo banner i postavili smo ga na, ne znam, nekom našem sajtu i u isto vrijeme kada se učitava taj sajt, ti si otvorio novi tab i kao hoćeš nešto da pogledaš i na drugom si tabu. Na prvom tabu se taj banner učitao i ta impresija se desila, samo što je niko nije video. Tako su to neke kao fizičke prepreke za viewabilnu impresiju i može da se zakupi. Ja sam, kažete, imala klijenta velikog koji je hteo to da kupuje samo impresije koje su viđene 100% 1 sekund ili čak 2 sekunde i onda smo to naravno preračunavali, pošto retko kad možeš baš da kupiš, ali preoceniš koliko na kraju dana možeš da kupiš impresije da bi se desilo milion viewabilnih na takav neki konkretan način. Ja sad da te pitam vezano sad za sve ovo, da malo tu raširimo priču, baš od kraja da krenemo, kažeš, imaš klijenta koji baš hoće, ne znam, 100% impresiju. Da li je to izvodljivo u programatiku ili je to samo kad ideš na direktno dogovaranje sa medijima? Aha, ne, to je izvodljivo i na jednom i na drugom, samo što ja, ako ti kažem da ja hoću da zakupim milion viewabilnih impresija,
ti kažeš ok, samo što to košta cena x, zato što ti znaš da 70% će da bude viewable, ali 30% neće. Znači možda mi prodaš više, to jest možda ispucaš više impresija da bi ja došla do 100% mojih impresija. Na programatiku je to mnogo lakše i daleko jednostavnije zato što se postavljaju ciljevi, odnosno goals koji dovedu do toga šta hoćemo. Direktan zakup je nešto što i dalje postoji u Srbiji, ali u sve manjoj meri i to tačno vidimo recimo po ovim jebojim izveštajima iz godine u godinu ulaganje u direktan zakup na lokalnim medijima, kad pričamo o digitalu pada, nažalost. I to je jedna od stvari, jeste upravo to što optimizacija, targetiranje i slično je mnogo bolje prosto na programatiku. Mislim, znam da će me sad neki mrziti, ali morala sam ovo da kažem, jer to je jedini razlog zašto se prelazi na nešto drugo. To ne znači da se baner neće pojavljivati na lokalnim medijima, ne daleko od toga, apsolutno bit će na lokalnim, jer želimo da budemo na lokalnim medijima, samo je zakup kroz neki tool, a nije tako što zovemo telefonom i spošljamo. Pa sad, ovo sad što si rekla, ta, da li će neko te mrziti zbog toga što si rekla, mislim, imali smo zaista ovde razne sagovornike, ja ono, zaista se trudim da u svakom razgovoru sa, ovaj, sa svojim sagovornicima damo neke uvide i neka mišljenja i da nam je svima nekako zajednički cilj da napravimo neki pomak na tržištu. Bilo je i onih koji smatraju, i prošle godine smo pričali ovaj, vezno za ADEX report za prethodnu godinu o tom smanjenju ulaganja u lokalne medije, pa je bilo priča o tome da li to kvalitet sadržaja koji se ovaj, zbog kvaliteta sadržaja koji se plasira na lokalnim medijima, tako da... Da, ja mislim da nije, mislim ne može da bude svakako samo to, zato što postoji zaista različiti mediji koji čiji kvalitet sadržaja ne opada ili su niše, pa u skladu sa tim nemaju taj neku negativnu konotaciju ni na koji način, ali dalje imaju smanjenje u ulaganju. Ja verujem da je većinski upravo zbog ovoga način targetiranja i način kako ja mogu da optimizujem svoju kampanju u realnom vremenu tako da dobijem najbolje rezultate. Ja ću uvijek ići na veliki informativni portal zato što on ipak veliki je, gledaju ga svi, ali to onda ne znači da imam usko targetiranu kampanju. To je kampanju koja ima jako široku ciljnu grupu i treba mi iz bilo kojeg razloga. Posebno kada pričamo o kampanjama koje za cilj imaju prodajni šopovima, one zaista moraju da budu, mislim, mnogo je jednostavnije i kvalitetnije da idu kroz bilo koji vid programatika, da li sad ne nabrijem, ali mnogo je bolje, mnogo je učinkovitije u stvari na kraju dana. A ovo sad, mislim, čisto samo ću kratko da se ne dovežem, ovaj, sam čitao par nekih tekstova koje su vezane generalno i za globalna tržišta evropsko i US. Ja sam iskreno ovaj, zaprepastio sam se kad sam video koje su to cifre kada pričamo o ad fraudu, znači o da kažem plasiranju oglasa botovima, to su nenormalne cifre ovaj, na tim razvijenim tržištima. Tako je, IES, da, super, hvala ti za ovo pitanje. IES je napravio istraživanje prošle godine i oni su dali neke procene da je oko 11 milijardi, ako se ne varam, imao sam negde čak i zapisano, 68 milijardi dolara je izgubljeno zbog ad frauda i to je većinski u pet najvećih zemalja, to oni UK, USA, Koreja i već tako. Tako da je to jedna ogromna cifra. Ono što je dobro u Srbiji recimo i kod nas na Balkanu generalno da su ti ad fraud prilično mali, odnosno jako su niski, to svi koji vode recimo kampanje upravo kroz IES na primjer mogu jako lepo da isprate i onda su te ad fraud su 0.% Mislim, vrlo su niske, ali opet mi smo malo tržište i naši klijenti ne troše milijarde i nema tu sad baš toliko milijarde isposlenih impresija. I generalno su naši mediji što se toga tiče ok. Tako da ovde zaista pričamo, veći su tu, zato recimo local display, odnosno to je direktno oglašavanje, to je zaista nula, verovatno. Ali kroz programatik, bilo koji vid, da li je to Google, da li su to neki veliki toolovi, da li je šta god, tu su onda naravno rastu te cifre i zato su toolovi kao što su IES i ostali verifikacioni toolovi zaista služe odlično tome da upravo nađu koje su te impresije i da te sajtove banuju na neki način, da ne mogu da se nikad više ispucavaju, bar za jednu konkretnu kampanju, da ne idu tamo. Ali su to ogromne izgubljene pare, to je baš veliko je.
Ajmo samo da zaključimo, ja bih se samo još vratio vezano za ove standarde, da je to samo jedan od standarda koji postojava i ob standardizacije, tako da nije je. To da kažemo ono nešto strogo, mislim u smislu nije. 50% vidljivosti, jedna sekunda ili ako je video dve sekunde. To su i ove globalne preporuke. Okay. Da. Tako da, ok, mi se držimo toga negde globalno, ali kažem, možemo da kažemo koje hoćemo mi to. Hoćemo 100% jedan sekund ili kako god i to samo preporuke. Znači, niko naravno neće ukinuti nijednu kampanju ako nije baš to pojebu ispucano i slično. Ti finansijski stvari su važne da razumemo zašto mi to plaćamo na kraju dana. Odnosno, zato meni je za moju kampanju ja hoću da imam što više viewable impresija zato što ja hoću da to neko vidi, a ja na kraju dana, odnosno moj klijent, stavlja neki budžet iza svega toga. Ukoliko nemamo kontrolu na tim, onda je ta kampanja u velikom problemu, a to nikada naravno nije ideja. E sad, kao što si ti rekla na početku, kada pričamo o temi brand safety, imamo, ajde da kažem, te neke dve stvari, taj viewability, odnosno da li je ta neki oglas koji mi plaćamo, da li je on viđen, vidljivi u kom procentu i da imamo taj kontekst. Znači, ti si meni jako lepo napisalo, mesto svidjelo, mislim kad pričamo o brand safety-u, da su to kanali i prakse koji pomažu oglašivačima da izbegnu te pozicije, kontekste da koje mogu da naškode reputaciji brenda koji se oglašava. E sad, sama si isto rekla da kada pričamo o kontekstu, da tu imamo mnogo nekih i konkretnih i zanimljivih primjera koji ljudima koji budu pratili ovu epizodu mogu, mislim, meni samo neki primjeri koje si navela su me navele i da se setim ja nekih drugih i da čujem, pa bih voleo sada da pričam eto o kontekstualnim tim parametrima, odnosno o tom nekom okruženju u kome se brand nalazi kada pričamo o oglašavanju. Da, pa možda samo se vratim korak jedan, u stvari ti finansijski parametri o kojima pričamo, to šta zakupljamo zaista, to oni su više vezani za kažem tehnologiju, odnosno vi pustite kampanju, to ide kroz neke servere i prati se. I to je nekako, kažem, jednostavniji deo priče. Ono što je komplikovaniji deo priče, nije komplikovaniji, ali prosto mora da ima više opet nekih aspekata, jeste upravo to kontekstualno oglašavanje, odnosno koje je to okruženje u kom se naš brend nalazi. To je na tradicionalnim medijima malo jednostavnije zato što nego na digitalnim medijima. Naprimjer, na TV-u i mi znamo i kad medija planeri planiraju, oni kažu ok, naš reklama će da ide u bloku koji je film, muzika, šta god, nedeljno popodne i šta god da je film, mada i tu se vodi računa o kakve vrste film, ne ide baš svaki oglas uz bilo koji film, jel? Jednostavnije u smislu ide film ili ide neka emisija, onda ide, Kati kaže, reklame, onda ide blok reklama, pa se završi taj blok, pa nastavimo emisiju. Verovatno smo i zaboravili šta smo gledali, ali su te reklame nekako sačuvane od konteksta, odnosno od emisije ili filma ili čega god u čemu se nalazi. Na digitalu to potpuno drugačije, zato što ti imaš tekst i pored teksta imaš oglas ili unutar teksta ili imaš video pa preko videa ili pre videa ili tokom videa opet imaš oglas. I tu onda dolazimo do psihologije koja je vrlo jednostavna i kaže kako naš mozak u stvari radi, odnosno kako naš mozak povezuje razne stvari. Što znači? Ukoliko je naš oglas, zašto je važno biti na portalima kojima ljudi veruju? Zato što se poverenje sa nekog portala prebacuje na oglašivače koje se nalaze na tom portalu. Ok? Vrlo jednostavno. Ako ja verujem novini A i moj oglas je u novini A, onda ću ja verovati i tom oglašivaču zato što je on, jel, na nekom mediju kome ja verujem. Da. To važi i za TV stanice, a važi i za portale. Za portale je to posebno važno zato što oni su nam u rukama, jel da? Znači, preko 85% svog trafika je kroz mobilni telefon. Znači, to je nešto što mi je već intimnije nego imam daljinski i gledam TV ili vidim billboard i slično. Tako je tu još važnije to okruženje i o tome moraju veoma, veoma da se vodi
računa. Taj sam kontekst, ono što je meni zanimljivo i zašto u stvari je važno razmišljati o tome, zato što postoji mnogo bagova koji se dese tokom oglašavanja i važno je da ljudi koji, posebno medija planeri, koji postavljaju kampanje, ljudi koji planiraju kampanje, da razumeju zašto se neka kampanja nalazi na nekom mediju ili ne. Posebno je ovo važno ne toliko za taj local display, to je direktan zakup, jer tu negde znamo gde će da završi oglas, ali i veoma, veoma važno kroz programatik. Bez obzira kroz koji kanal programatika ide, da li ide kroz Success, kroz Google, kroz šta god, ono što defaultno svi znaju da urade, to je recimo na Google imamo targetiranje jel, po ključnim rečima, po temama, po interesovanjima, jel, sad ima raznih tih stvari. I onda mi to super uradimo. I to targetiranje bude perfektno. Ono što većina ljudi, kažem, koji ne zađe dovoljno duboko ili nema to prosto na pameti, ne uradi, jeste isto to gde hoćemo da se pojavimo, da za istu kampanju kažemo gde nećemo da se pojavimo. I to je toliko u stvari jednostavno, ali prosto to gde nećemo, nekako se smetne suma, ne vodi se računa, što ga da se desi. To misliš na negativne ključne reči, tako? Tako, negativne ključne reči, tako da mi možemo da imamo spisak negativnih ključnih reči koje, mi smo recimo u agenciji generalno, bar većina koje ja znam, ima spiskove negativnih ključnih reči koje imaju, to su hiljade i hiljade ključnih reči na svim jezicima koje defaultno stavljaju u sve kampanje, koje samo se te ključne reči nadopunjuju i dodaju se nove i nove, posebno kad je neka kampanja koju kao imamo defaultno, ovih 100.000, plus specifično za datu kampanju, šta još, ono, čega se još setimo. To je jedna stvar. A druga stvar je što isto tako kroz Google, kogode i kada otišao da postavi Google kampanju, zna, kaže, e, imamo teme. Kao na koje teme želimo, kao šta želimo targetiramo teme ili šta ne želimo da targetiramo. I postoje neke predefinisane teme koje sam ja ovdje sad izlistala, koje isto IAB pre par godina napravio tu taksonomiju za brand safe kontekst, odnosno izbacio teme koje generalno se smatraju da nisu safe za brand, odnosno okruženje nije dobro za reputaciju brenda. Pa, na primjer, imamo adult explicit sexual content, content, online piracy, hate speech, obscenity and profanity, znači to su terorizam i slično. To je nešto što kao, to su opšta mesta i kao znamo da kao nećemo se pojavljamo u seksualne konotacije i to je super, sem što onda recimo imamo čitav portal koji je Pornhub, koji ima fantastično oglašavanje. Zašto? I recimo baš je, to smo pomenuli i danas, mislim da je A1 u Hrvatskoj imao fenomenalnu kampanju kad su ulazili na tržište, gde su se ciljano pravili oglasi koji će da završe na Pornhubu, koji su fenomenalno odradili svaka čast kolegama. I da, taj kontekst Pornhuba jeste negativno u smislu eksplicitan kontekst, seksualne konotacije i slično, ali je brend se apsolutno prilagodio tome. To naravno iste te kreative koje su oni koristili za oglašavanje Pornhubu nisu bile na billboardu, na HTV-u i slično, nego su se apsolutno prilagodile i to je potpuno bilo okej. Okay. To ni na koji način nije naškodilo brendu, šta više ja mislim da su ih ono ljudi pozdravili jer su zaista bili kao hrabri ili prvi u Hrvatskoj recimo koji su radili tako nešto. A Pornhub je fenomenal platforma u smislu oni imaju fenomenalne statistike. I to je kao super targetiranje, ludilo može to da se napravi. Tako da s te strane nije svaki negativan kontekst u totalu negativan, jer on može upravo da se, kao oni što su iskoristili, na jedan jako lep i fin način su iskoristili taj ceo kontekst kao pornografskog sajta. Tako da je, s te strane je to okej. Okay. Verovatno je terorizam nije nešto što je okej, ne znam koji bi sad brand mogla kažem kao, znaš, kao ne, svi piju vodu pa i teroristi, ali bi se tu već brand vode vrlo negativno vezao za takav jedan sajt. Tako da se tu poprilično vodi računa. Ja sam ti dala neke primere. Jeste, pa mislim, pardon, sad, kad sad pomenula si 2-3 puta terorizam, pa mi je to bilo, da pomenula, taj primjer super, mi je super. Znači, pre, mislim da sad već 4 godine, se desilo da je u Timesu, i ostavit ćemo i link ljudima da mogu da pročitaju, u Timesu se našao veliki naslov koji kaže da veliki brendovi, i zaista veliki brendovi, plaćaju, to jest podržavaju na online medijima terorizam.
I oni su imali dokaz za sve to. Zašto? Zašto su i neki od najvećih globalnih brendova našli na YouTube-u pre videa koji su bili u tom momentu Al-Qaida, baš teroristički napad i slično, jer YouTube ih nije dovoljno brzo isfiltrirao. Neko ko je postavljao sve te oglase nije stavio negativne teme terorizam ili ih nije YouTube do tada indeksirao u tom okviru. Tako da se desilo da se te godine, to ime recimo 4 godine, da su se svi najveći brendovi povukli sa YouTube-a na nekom vrijeme. Čak je bilo kao da cijele godine da se više nikad niko neće oglašavati na YouTube-u, naravno to nije tačno, ali par mjeseci YouTube doživeo ozbiljan pad što se tiče revenju od oglašavanja. S jedne strane to je bilo loše za sve te brendovi koji su bili povezani sa terorizmom, terorističkim napadima i slično, a sa druge strane je bilo dobro za nas kao oglašivače zato što je YouTube u tom momentu morao da se ubrza u tome kako verifikuje sadržaj koji se uploaduje, da ok, imamo botove koji to iskontrolišu na neki način, ali imamo na kraju nekog humana koji zaista pogleda neki video i na kraju dana ga verifikuje, samo što su to bile procedure koje su prosto bile dugačke, sad se to onda skratilo. Meni je to bilo super, mislim, ajde, ne moram da pomenem brendove, zato što ajde, ne, prisutni se kod nas na tržištu, ali u fazonu da li bila neka muška kozmetika ili nešto, pa kao da li bilo ovaj, zabrijanje nešto za muškarce, pa prepozna tamo na nekom klipu, ono, brada tog čoveka, sad ono, niko nije ni razmišljao o tome da to možda bude tamo neki ovaj, taliban tako terorista je, ili tako nešto. Tako da je i to je recimo malo poguralo to tržište, posebno i da se malo priča o tom brand safety-u više i posebno poguralo Google da malo obrati pažnju na šta se sve plasira, na koji način nešto može da se uploaduje i da se gleda. Kod nas ima, neko, mislim i u svetu, a i kod nas ima jako puno tih primjera koji su najsumanitiji. Mislim, jednostavno ako kad ja kažem i onda samo staviš negativne ključne reči i temu i to kao za čas posla. Ali ako se ne setiš toga, onda to može da bude jako veliki problem. U smislu, bukvalno je prije nekoliko dana neko je screenshotovao i postavio na Facebooku neku marketing grupu. Hotel sa Zlatibora je stavio oglas romantični vikend za dvoje u divnoj, novom, nije, možda nije novo, ali recimo u divnoj sobi našto u tom hotelu. I oglas se pojavio uz video klip i oni su to super targetirali. Njihove ključne reči su bili hotel, hotelska soba, putovanja, znači sve ono što je nekako ok da se stavi kao ključne reči. Ali video klip koji ima i te ključne reči je bio sa naslovom samog video klipa najgore hotelska soba u kojem sam ikad bio. I onda šta će mozak da poveže? Najgore dolazimo do psihologije koji si pomenula. Tako je, da. Je u ovom hotelu koji mi se našao preko tog samog videoklipa. Zašto? Zato što taj neko koji postavlja videoklip nije predvideo da će neko da uploaduje negativne strane hotela. A tih videoklipova pritom o negativnim stranama hotela i lošim hotelskim sobama, toga ima beskonačno na YouTube-u. Tako da toga ima baš puno. Onda recimo, aviokompanije nekako i globalno i lokalno jako često padaju na istim stvarima, odnosno targetiraju odlično taj pozitivan kontekst, to kao neko ide na putovanje i treba da leti mojim airlines i targetiram aerodrom, avione, putovanja, jel? A onda bukvalno na svakih nekoliko mjeseci ili bar jednom godišnje vidimo oglas za tu neku aviokompaniju koja se uvek pojavi uz tekst na nekom supermediju koji je teroristički napad na aerodrom ili pao avion u Indiji ili šta god. I oni su odlično odradili targetiranje, ok? Znači kontekst ključne reči, ali nisu stavili te negativne kontekste i negativne ključne reči s koje apsolutno ne želimo da se nađe naš brend. Zato je jako, jako važno da ljudi koji postavljaju oglase, medija planeri i uopšte ljudi koji se bavi brendom i medijima, da razumeju te negativne konotacije, da razumeju brend i zašto reputacija brenda ne sme da se ugrozi. A posebno na ovakvim stvarima gde digital je jednostavan, mislim uslovno rečeno je sad jednostavan, da može na jednostavan način da se utiče i na taj pozitivan i negativan kontekst. Sve negativne stvari koje se dešavaju sa
prvo dešavaju na društvenim mrežama, ok? Tako da uvijek tu nekako najviše vodimo računa, ali i šire od toga, mislim, sve se jako brzo dešava, posebno mozak jako brzo radi i brzo povezuje, tako neke stvari. Ja sad, ja bih ovdje ostao još malo, da kažem, na tim nekim primjerima, zato što mm-hmm. meni je to beskrajno zanimljivo, a siguran sam i i našim pratiocima. Super mi je ovo što si pomenula, to sam ja hteo da malo apostrofiram, da je jako velika, da kažem, ono, odgovornost upravo agencijama na medija planerima i koliko je važno da oni poznaju medije, da poznaju brand, da poznaju korisnike, kupce proizvod tog brenda, ali da imaju taj neki ono širi kontekst da mogu da obuhvate sve moguće. Da, i mislim da je njima zaista u stvari najveća odgovornost, jer su oni na kraju dan ti koji nešto postave i isplaniraju. Ja mislim da u agencijama generalno ljudi koji se bave planiranjem i medijima imaju jako, jako široka interesovanja i interesovanja, jer moraju jednostavno. Ti imaš nekoliko klijenata, nisi uvijek zadužen za samo jedan brand ili jednu industriju i onda prosto moraš da znaš i kontekst svake industrije iz koje ti je brand. I tržišta i da znaš sve medije i ne samo to šta se dešava u digitalnim medijima, nego i to šta se dešava na TV-u. No. Mislim da prosto svi imamo neku širu sliku, jer možda ćeš da uvežeš u nekom momentu nešto na TV-u sa nečim što je digital, tako da nekako ja bar volim da ljudi s kojima ja se rađujem uvek pokušavam da kao naučimo ajde sada da vidimo šta su šire slike, jer nekako je to neophodno zaista raditi. Imam još jedan primjer koji si ti vola, koji ću da pomenem. Isto je vezan za to kvalitetno targetiranje u stvari i za još jedan aspekt tog kontekstualnog oglašavanja, a to je da li je svako okruženje pozitivno, odnosno svako okruženje negativno. Uh-huh. Što znači? Nešto što je za mene safe, to su sada nekako lične stvari, nešto što je za mene safe ne znači da je i za tebe safe. I to su zaista na kraju dana lične naše preference. Okay. Ja sam recimo imala klijenta kojem je bilo potpuno okej da se nalazi u bilo kojim ovim sadržajima kao što su... Urbani sadržaj, jel tako, gradska publika, jel tako? Pa to i ovi, kako se to kaže, tipa veliki brat i slični. Reality show, da, to. Da. Fali mi reč. Meni je recimo to vrlo unsafe mm-hmm. content, zato što postojimo reality, on je obično live, tu postoje obično neke obskurne scene i mi ne možemo da utičemo na to. Kao mm-hmm. krene reklama usred nečega, krenula je i tu nema, to je to. I onda to ne možemo baš da optimizujemo recimo na TV. Na digital opet to drugačije pa možemo, ali i tu se generalno držimo da kao reality nisu safe za brendove. I generalno to isključujemo, na primjer, pri zakup medija, ali sam imala klijente koji mi je ok. I uh-huh. oni su bili fuzon vidi, nama je fajn i nemo, ja baš volim to da gledam. I hoću kad gledam da vidim moj oglas, ja su fuzon ok, je li ti fajn? Izvolite. I to je potpuno ok. Tako da i tu isto ima puno primjer, kažem ti, ali to su zaista lični stavovi i onda kada dođemo do toga da li je neka emisija ili neki portal ili slično šta mislimo o njemu, onda sa klijentom uvijek moramo da se dogovorimo jer moramo da nađemo to zajednički jezik, da se dogovorimo šta nam je safe, a šta baš i nije i da se držimo toga. Isto tako, pre nekoliko godina sam imala klijenta iz bankarske industrije gde je imao vrlo specifičan zahtjev, odnosno ciljna grupa mu je bila jako uska. Ciljna grupa je na primjer bila to, ljudi koji žive u centru grada, visoko obrazovani, sa visokim primanjima urbani i jako vole kulturu. To je kao dobro. Prvo interesovanje bilo kultura i kao super. Ono što je stvar sa time je da je to jako, jako uska ciljna grupa, ok? Nema takvih baš milioni u našoj državi. Ništa, krene kampanje, mi smo to targetirali najbolje kako smo mogli, sve to ključne reči, svašta smo tu radili. I vikend je, zove klijent, vrišti na sve, zove to sve ljude iz agencije i to se popilo na toliko visok nivo da nama nikom nije bilo jasno šta se dešava. Šta se desilo, kaže klijent, nama se oglas pojavio u to eksplicitan sadržaj, imenovanje polnih organa, mi svi u frasu, to prvo dižeš naravno iz kreveta, medija planere da vidimo šta se desilo. Onda smo dobili screenshot koji je došao iz grupe, od nekog belog sveta, jer to nije safe, našto kao ugrozili smo reputaciju brenda. Šta se desilo? Brand, oglas za taj neki proizvod, se pojavio uz naslov na nekom sajtu. Naslov je bio najzad premijera predstave Vaginini monolozi. Sjajno.
kao šta da kažeš tu. I sad da, jel se pominje reč vagina, pominje se. Ali predstava se zove tako, pritom je predstava urban, znači sve ono što nam je trebalo za targetiranje je tu. Znači, samo medija planira savršeno odradio posao. Apsolutno, savršeno. Meni je žao, jedino što nismo uspeli da se izborimo da ostane vaginini monolozi. Vaginini monolozi su, nažalost, izbačeni, odnosno upali su u negativnu listu ključnih reči za zauvek za tog klijenta. Ali, opet tu kažem, to je nešto što je poznavanje, lični stavovi i slično. Njima to apsolutno nije, koliko god je ta predstava i nagrađivana i urbana i popularna planetarno, nije nešto što je ovdje jel, prošlo. Tako da ima jako, jako puno sličnih primjera koji obično, prvo gledamo kažem kontekst, a onda dodatno dodamo i taj subjektivni osjećaj da li je nešto okej okay ili nije, pošto nekad ne mora da bude, odnosno u zavisnosti jasno, sa kim pričam. Jasno, jasno. Ja bih samo tu još jednu stvar pomenuo, pošto je to sad smo, nadam se u stvari da smo u post-covid eri, da koliko je, da kažem, problema te vrste proizašlo upravo zbog nenormalne količine sadržaja vezano za, pre svega, ajde, mislim, možda je YouTube i najbolji primjer koje su vezane za sve te teorije zavere oko pandemije i koliko su tu, da kažem, ono, brendovi bili, ajde da kažem, ugroženi ili u toj nekoj non-safe zoni. Da. Pa to je opet sada stvar više ugroženosti nekih sajtova i opet pomeranje i shift velikih igrača globalnih kako mogu da utiču na sadržaj nečega. Ono što se desilo jeste pojava fake newsa u toliko velikoj količini da je postalo teško razaznati sadržaj da li je stvaren ili fake, jer svi oni izgledaju super, sve to izgleda vrlo legitimno. Onda su opet i veliki igrači počeli da se bave malo banovanjem i da vidimo koji sajtovi su zaista ok, a koji nisu. Sa druge strane, COVID je isto izazvao jako puno polemika i nekako polarizovanje ljudi na kao vakcinišemo se i ne vakcinišemo se. I nije stvar sa brendovima da su većina brendova izabrala da bude jako neutralna u celoj toj priči, što je potpuno okej. U smislu nekom brendu vode je svejedno da li vodu će pije neko koji je vakser i koji je antivakser. To je okej. Samo što ne želim da se vežem za jedne ili druge, zato što su to jako, jako polarizovani svetovi nekako. Ja mislim da su se i Facebook i Google recimo penalizovali jako puno sadržaja koji se baš bavio temom COVID-a i to je potpuno okej, zato što posebno ako je fake news, ali s druge strane opet naš pričamo i ono slobodi oglašavanja, pričanja i svega, pa dalje sad u potpunosti to crno ili belo vjerojatno nije, ali da, brendovi su tu bili u problemu jer nisu htjeli da se prosto pojavljaju s takve sadržaje kojih je bilo jako, jako puno. Tako da ima tu ne znam, svega nekako. Sad ti pomenula si da su društvene mreže i mediji banovali, da kažem, neke od teh izvora. Ja sam odmah setio kako su banovani i političari na društvenim mrežama. E sad, to je vratno druga tema. Sad ćemo da vidimo sad s ovim novim iskiširavanjem šta će da se desi tu. To je, da, ne znam, mislim da tu nema ono finalnog rješenja oko takvih stvari, zato što će uvijek da se pojavljaju sad, znaš, kao dokle sloboda govori, dokle nije, to nije fine line, to je blurovano poprilično. Posebno u Americi, mislim. Slažem se. E sad, ostalo mi je u ovom, da kažem, u ovom delu, kada pričamo o targetiranju po temama i interesovanjima, a ono što je meni posebno zanimljivo kada pričamo o tom targetiranju po interesovanjima, o targetiranju na društvenim mrežama. Tu mi se jako svide tvoj ugao gledanja, pa bih voleo da malo sada o tome pričam. Da. Društvene mreže su specifične po tome zato što je svaki timeline, ne timeline nego ovaj feed. Svaki feed je individualan i on je naš bubble, tako reći. Odnosno, to što ja vidim na mom feedu, moja najbolja drugarica sigurno ne vidi. Zato što imamo po nešto što
baš ne volimo ili volimo drugačije. Tako da su svi feedovi veoma, veoma individualne stvari i kako oni funkcionišu. Generalno algoritmi feedova funkcionišu da ti prikazuju ono što najviše voliš da gledaš, nešto što čime si najviše imao bilo kakve to lajkova si, šerova si, komentarisao si i onda ti prosto društvene mreže daju više tog sadržaja gde ti imaš veću verovatnoću da ćeš da interaguješ sa njim na bilo koji način. Što znači da on svakom čoveku na planeti koji je jel, na nekoj društvenoj mreži daje individualni i lični taj pregled tog feeda. Tu recimo ovaj brand safety, mogu kažem da pada u vodu, ali se smanjuje poprilično kad pričamo o kontekstu, zato što je targetiranje na društvenim mrežama, posebno pričamo ajde u Facebooku, Instagramu, jer su one najveće ovde, fenomen. U smislu, mi demografiju možemo divno da istargetiramo, to godine, pol, šta god, možemo interesovanja, ali kad dolazimo u tih negativnih interesovanja slično, to nije baš toliko precizno kao što je kroz programatik, na primjer. I onda, recimo, tu isto može da se desi, na što jako teško možemo da utičemo, da smo mi brand koji je ne znam, šta god nas, ne pa da mi nije na pamet, ali recimo voda smo na primer, ali negujemo vrednosti koje su to love, peace, zen i sve to i targetiramo između oslog i ne znam, muškarce 25-45 u Americi u ne znam, Južne Karoline recimo, i to je okej, okay, jel? Znači, želimo da muškarci Južne Karoline od do godina piju naš brand vode i to je fajn. Ono što može da se desi da je neki od feedova nekog muškarca koji voli... Koji izrazite militanta. Apsolutno. I kome izlaze razne objave koji se te ratovi, oružje, sve ono što mi apsolutno ne želimo da se naša neka divna voda pojavi. I tu onda imamo taj clash jer ne možemo u potpunosti da utičemo da se naš oglas ne pojavi uz teme koje nama nisu toliko. Mislim, ok, uvek svaki planer najbolji na svetu pokuša da istargetira, ali može da se to desi. Isto tako može da možemo da imamo neki brand koji isto targetira super po demografiji na društvenim mrežama, ali na kraju ja kažem i ja imam, ne znam, organsko meso 100% nešto i nešto, a onda nisam baš najbolje istargetirao, a ja sam sva joga, veganstvo i ne znam šta, i znaš, ja ću mrzeti svoj brand i imao si impresiju koja ništa se nije desilo, sam ja to kao samo iskrolovala jer baš nisam to nešto. Tako da generalno mogu i naš različite stvari da se dese, a posebno može to, pošto mi svi uvek gledamo sve iz naravno naših perspektiva i ja mislim da su svi ljudi dobri i da svi imaju fine neke te feedove i ostalo. Nisu. Imaju najrazličitije feedove i militantni su i desničari su i levičari su i ono što ja jesam i šta ja nisam i to je vrlo individualno i vrlo lično, zato su one teže za poređenje i isto je zato u stvari to targetiranje konteksta u stvari jako važno, odnosno nekako su se mediji uvek zakupljivali su demografiju, to muškarci od do godina, Beograd, Niš, Novi Sad kao pet najvećih gradova, šta god. To ne treba više da bude tako. I ne treba odavno, ali nekako nikako još da dođemo do tog drugog, odnosno da targetiramo ljude kojima je potreban naš brand ili da targetiramo ljude kojima mi rešavamo kao brand neki problem i to je u stvari ideja svega, zato što posebno u digitalu, jer to targetiranje samo kroz demografiju može da nas dovede do potpuno različitih ljudi. Taj isto jedan, to je globalni jedan primjer, mislim da svi koristi i fenomenalan je. Ne, meni je da. Taj primjer, mislim da smo ga jedno dva puta pričali ovdje, da. Mi je super što si ga ti pomenula, ali u kontekstu toga, sam bih sam, izvini što te prekidam, ali mi je samo super ovaj što si ti to meni navela i što je to meni fenomenalan primjer da se kaže ovaj, da je to primjer zašto je to targetiranje po demografiji zastarelo. Da. Mislim, potrebno je i dalje, ne treba bude skroz isključena ponekad, samo je važno da se razumeju i konteksti, a konteksta je jako puno, jel da? Primjer je to, muškarac, 48. godište, znači ne znam to, 60 plus godina ili 65 plus godina, rođen u Engleskoj, milijarder, živi u mansionu, jel? Ima sve što poželi na svetu, princ je donekle,
samo što jedan princ Charles, drugi je Ozzy Osbourne i oni su kao jedan je princ kao engleski, drugi je princ tame, da tako kažemo. Njihovi konteksti su potpuno različiti. Tako je. I ja mogu kao brand da budem brand koji će i jedan i drugi da koriste. Samo što ja moram da pristup, odnosno način na koji prilazim princu Charlesu i Ozzy Osbourneu treba budu potpuno drugačiji. I vizuelno i na drugačijim medijima i slično. Jer ako se tamo targetiram sa jednom kreativom tu demografiju, nijedan ni drugi me neće kupiti sigurno. Zato da moje postoji kontekst i moje da bude prilagođenost tom nekom kontekstu koji god daje. Ja, sjajno. Ne, super mi je. Taj primjer mi je zaista fenomenalan. E sad, ima tu još jednu stvar koju si ti meni pomenula vezano za taj kontekst, u smislu koliko duboko treba da se ide ili koliko tog konteksta treba da uzmemo u obzir. Pa dovoljno bih rekla, mislim da postoji on tačan kao formula koliko je tačan potrebno faktički. Ono što je važno jeste da pri planiranju ili pri postavljanju kampanja, pravljenju strategije, moramo da znamo kome se zaista obraćamo i zašto. Na kraju dana, a s druge strane moramo da znamo i na kom mediju ćemo da se pojavimo. Zašto? Zato što ono što imamo, ja ne znam i to na Dimaku, recimo, ja mnogo puta pomenemo, nije isto postaviti jednu kreativu na TV i postaviti istu tu kreativu na digitalne medije. Zašto? Zato što se ta dva medija konzumiraju na potpuno drugačiji način. Okay. I onda recimo, aj sad je ovo malo izašlo iz konteksta ovoga, ali recimo kad imamo video, svi brendovi što urade imaju TV reklamu koja je snimljena, koja ima uvek isti raspored. Imamo priču, na kraju imamo neko razrešenje i imamo pack shot sa brendom. I to je uvek tako. Okay. I sad ti zamisli kad isto to dođe brend i kaže, e, ovaj moj oglas, molim te na YouTube. Ja kažem, ok, ali YouTube, društvene mreže, bilo gde treba da ide video oglas, attention span je manje od 2 sekunde. Ok, viewabilna impresija je sekund, 50%. Ok, znači ljudi toliko kratko vremena se zadrže na tome da brend nema vremena da ima video koji ima 15 sekundi priče pa na kraju otkrijemo ko je brend. Ne, imaš prvo sekund za udicu ili ćeš da me uhvatiš na temu, možda muzika strava, možda prvi taj slajd strava, šta god, ali imaš sekund, ok? Ili imaš onaj no skippable button, pa možda me oglaš čitavih 6 ili 10, kako god. Drugačija je logika prosto. Isto to važi kao ako imamo kreativu koja može da se adaptira, tako i planovi prosto moraju da se adaptiraju za neke stvari. Ovo me podsjetilo isto na koliko duboko planeri moraju da poznaju sam medij. Znači, ne samo poznajem brend i sve, nego moram da poznajem medije. Moram da znam, ok, kad idem kroz programatik, svakako ne znamo sve medije koji će se naći u nekom to programatik način kupovine, zato što ih ima beskonačno mnogo, jel? Ali kad pričamo o lokalnim medijima, tu možemo, znamo. Njih imamo, recimo, stotina koji su nam relevantni ili relevantni za brand. I isto šta mi se tu desilo, gde, i to je hvala medija planeru koji je to uvideo, jer kao imamo brand koji se bavi bebama, odnosno ima neke proizvode za bebe, naravno, defaultno idemo na sajtove koji za temu imaju bebe, mame, trudnice, jel? I onda je otišao čovjek na sajt da proveri sve te sajtove za svaki slučaj da vidi gde će da bude pozicioniran baner i šta tačno da zakupi. Šta se desilo? Jedan od naših najvećih sajtova koji ima, jel, jednu kategoriju koja se bavi upravo tim što je nama trebalo, svi tekstovi na toj strani kad uđeš na stranu tog dela, su imali za temu i sliku, fotografiju pored svakog teksta, koja je imala bolest, bebe koji su imaju užasne neke bolesti, neke fotografije, Bože me sačuva. Mislim, to je stvarno grozno za vidjeti i sve negativno. I onda, znaš, nekako, ok, da, oni se bavi temom bebama, ali od prvih 20 tekstova, nijedan tekst nije bio pozitivan. Znači, moj brand, ja ne želim da se moj brand pojavi tu. Zašto? Zato što će opet, znači, psihologija,
ljudi će da povežu taj brend sa, taj brend izaziva neku bolest, jer je samo pisano o bolestima koje su izazvane kod i to nekim najčudnijim na svetu. I to, to je ne, recimo. Zato je važno da znamo, ok, da li je to nama ok, jer da, tema jeste bebe, fajn, ali bebe u vrlo negativnom kontekstu. Tako da zaista treba poznavati jako puno stvari i baviti se. Zato kažem to što si rekao, da volimo i volimo zato što posebno digital ne spava. Nema, pustili smo kampanju i otišli smo kući. Zašto? Zato što u 3 ujutru je neko ostavio poruku na Facebooku koja ti ne može da se isprati. Mislim, prosto ni ljudi ne spavaju, posebno ne spavaju na digitalnim kanalima i oni su uvek aktualni, tako da nekako volim. Mislim, možeš se baviš, možeš da tako saznaješ, učiš i da gledaš apsolutno to sve. Gde ćemo se pojaviti? E sad, opet, ajde negde na kraju da začinimo opet sa nečim što je trenutno aktualno na to nekoj globalnoj javnoj sceni, prisustvo cancel kulture poslednjih par godina i sad u kontekst da ubacim i globalna dešavanja u smislu rata u Ukrajini, gde sad niko živ ne želi da ima veze ni sa tim konfliktom, ni sa Rusijom, pa to onda ide dotle da prosto ne možemo ni da se vezujemo ni sa nečim što je ne znam, vrsta mačke koja se zove ruska mačka. To mi je, mislim, to skroz mi ono kao frapantno. Koliko ta, da kažem, cancel kultura komplikuje stvari kada je brand safety u pitanju? Pa poprilično. To je negde, rekla bih, individualna stvar brenda, odnosno ljudi sa brend strane, koliko oni žele ili ne žele da se bave time, utiču dodatno na slične stvari. Ta cancel kultura, posebno u Americi, ona je, mislim, sad malo već zastranila, tako bih rekla, nemam adekvatni izraz, zato što je poslao to mač. Mislim, zabraniti rusku mačku na izložbi mačaka, samo zato što se zove kao vrsta mačke, tako je potpuno sumanuto. Još sumanutije da brend onda kao neće se nađe i negativne ključe reči su ruska mačka, zato što je ruska mačka, ja znam puno ljudi koji vole mačke i oni su, te ruske mačke su stvarno lepe i znam ljude koji su ovdje i posjeduju jednu. Sumanuto je da onda brend hrane za mačke kao neću da targetiram vlasnike ruske mačke. Vidi, vlasnik ruske mačke verovatno želi tvoj brend, posebno ako je skup, to urban, me too high income i ostale demografske podaci, tako da ja mislim da se tu gubi puno. Da, nećemo se vezujemo za rat i slično, ali te neke stvari ne možemo baš da odemo u tolike krajnosti. Ono što se sada dešava jeste... Ok, ja sad kažem, granični slučaj još nije razrešen, spoiler, Amber Heard i Johnny Deppa. Tu je recimo problem, aj sad kao možda se malo odvajamo baš od samog ono brand safety-a, ali je vrlo zanimljivo. Što radimo s influencerima i na koji način brendovi sarađuju s influencerima. On je recimo bila za L'Oreal zaštitno lice i onda naravno kako su počeli da tuže jedan drugog, rekao hvala, lepo doviđenje, globalno, i to je to. I onda su naravno sve što je on ikad snimila i to što se dešava povlače sa tržišta, odnosno povlače iz medija, što generalno jako je teško, ne može baš ni sve ono totalno da se povuče, ali su oni u potpunosti ograđuju od nje. Što je sad s jedne strane ok, u kontekstu nje u toj sudnici, šta god da se dešava sa njima dvoma i toj tužbi, ali ona je ipak glumila u nekom filmu koji je jako popularan i sad da li isti taj brand koji neće da bude pored news Amber vs. Depp, kao ok, tu neću, ali ona je bila u, ne znam, Aquamanu i taj film i dalje aktuelan i dalje se gleda i ok, nije baš film od 300 godina. Da li je ok ili nije za brend da bude pored teksta Aquamanu, gde ok, ona je prosto jedna od uloga i kao ne možeš baš da je tek tako lako da. Izbaciš iz filma ili ne. To je sada opet pitanje individualnog brenda i individualnih preferencija. Ja bih rekla da ne treba baš u tolikom obliku da se sve obriše, zato što nema potrebe. Dodatno, da, možda ne treba dok je u sudnici, ajde da se poučemo ili nešto uradimo, i za nju i za Johnny Depp, ali važe isto. Ali oni u kontekstu nečeg drugog, možda i ne baš. Isto je stvar sa Woody Allenom, koji ima jako različite stvari koje je radio u životu i kao volimo ga ne volimo, ali on je isto optuživan i za seksualno zlostavljanje i za, ne znam, razne slične stvari,
ali njemu, on, recimo u Americi, u Njujorku važi kultura da je on zaštitnik Njujorka, on je zaštitno lice. On je taj na kog pomisliš tu i kao, to je to. I to se ništa nije desilo, kao i dalje svuda i sve. Tako da su to nekako stvari na koje naravno treba pratiti pažnju, ali Slažem se. Igranje uvijek sa poznatim ličnostima, globalno ili lokalno, nekako dovodi do... Prosto moramo budemo pažljivi i ovdje smo imali jako puno primjera brendova koji to sponzorišu lokalne influencere. Lokalni influencer napravi nešto ne baš dobro i onda se povlače navrat na nos preko noći i slično. Prosto ne bi bili vezani za njih i to je potpuno okej. Okay. Samo je važno pri odabiru influencera vidjeti da li je vrednost influencera, da li su uskrilađene sa vrednostima brenda. Jer ukoliko nisu, bar u jednoj maloj tačci, negde će se raziđe to. I onda to više nije to. Jer ne može onda ni taj influencer da do kraja prosto prikaže taj brend na način na koji treba, sem ako to nije, ovo je taj brend, a onda ako će to onda napravi reklamu, nema potrebe da ti influencer bude zaštitno lice, odnosno ambasadora, da tako kažemo. Tako da su to nekako pipove stvari na koje posebno tek treba obraćati pažnju i moraju da postoje, inače... Pazi, ajde ovaj, kada smo već pomenuli i Brad Pitta i njegovu bivšu dragu, ali realno ne možeš da, mislim, ja koliko god da pokušam od toga da se, znači na feedu mi non stop izlazi, ne znam zašto, ali na primjer, ja vidiš, za to se, iako je Disney Studios, je raskinuo svaku saradnju sa Johnny Deppom, kada je u pitanju franšiza Pirati sa Kariba, ali na primjer za taj konkretno slučaj se govori da će to prvi put da se desi da se obrne taj proces, ono kao prvo je hoćemo da cancelujemo Johnny Deppa, ali on je čovjek, mislim, prosto i ponašanjem i sve to sad će ispasti kao neki veliki, ne veliki comeback. Ali kažem, kad smo već pomenuli taj globalni slučaj, stvarno je kod nas u nekom trenutku bila nekako tako pomama za influencerima i kao da se kupovalo to na kilo sa strane brendova, dok nismo došli i do slučaja sa Baka Prasetom i onda gde su odjednom svi ono odustali. Tako da definitivno taj deo da se treba gledati da se te vrednosti poklapaju u najvećem procentu da je jako važno. Moraju da se poklapaju i moraju brendovi da razumiju da ti influenceri, oni, ti svi blogovi ili Instagram pages ili Facebook pages, to su nečije lične stvari. To je kao nečiji lični dnevnik, ajde tako kažem, koji ne mora da voli to što ti voliš i ne mora da bude uvek pozitivan i može da psuje i može da kaže šta god hoćeš. Ok, ako je dogovor sa nekim influencerom da malo, dok te ja sponzorišem, ovo su pravila ponašanja, on mora da bude 100% ok sa tim. U suprotnom, svo ponašanje njihovo i van toga šta se desi na feedu, mora da bude donekle u skladu sa brendom, jer upravo na feedu će uvijek biti sve lepo, ali će taj neko da napravi neku sranje u kafani. I onda to više nije lepo, zato što će onda to da završi na svim našim feedovima, ali tako? A onda tu pada u vodu i brand i sve to što vodimo računa o brandu i slično. Tako da su saradnje s influencerima je, kažem, prilično pipava, zato što možete da zaista nekom verujete da bi mu predali to ambasadorstvo na brendom da postoji. I ok, globalno brendovi to rade na odličan način, ali su globalno i ti veliki influenceri, veliki... muzičari ili glumci ili kod god su shvatili da, ili sportisti na kraju dana, shvatili su da su njima ti endorsements donose ogromne pare. Ja verujem da teniseri više zarade od endorsementa nego tako, od toga što dobiju na turniru. Tako da oni isto zbog toga, zbog svojih ličnih financija, moraju da paze na stvari i kako se ponašaju. E sad, dogod je to, kažem, te vrednosti se poklapaju, to je super, to onda win-win potpuno. Čim prestane tu, onda prestaje saradnja. Mislim, sad smo videli, mislim da smo na istu stvar pomislili, na Đokovića, na to si pomislila ili ne? Nije nešto drugo, sam sad isto videla. A šta je Đoković? Pa mislim, ostao je bez dva velika sponzora. Aha, zbog stavova o vakcinaciji, da. Tako je. I to je okej, mislim, zato što prosto taj brand ne želi da
se vezuje uz ne uz Đokovića, nego uz takav stavove. Jasno. I to je to okruženje o kom stalno pričamo, zato što je to u stvari bitno. To što će Đoković najbolji na svetu, super. Znaš, to je kako kad meni brend dođe i kaže, ja hoću da, ja samo oglašavanje na najvećem sajtu, i onda ja kažem fenomenalno, obožavam kad mi to neko kaže Pornhub. A pa kao ne. Pa daj mi još neki kontekst, znaš, kao, tako da, i okej je, mislim, nije nekako, brendovi moraju da vode računa prosto sebi od početka do kraja i ako nešto nije u skladu sa njihovim stavovima, skladu sa njihovim vrednostima, to je to, hvala lepo, naći ćemo nekog ko jeste ili ćemo da ga izgradimo ili šta god i to je meni potpuno okej, zato što svaki brend zaista ima ono za obavezu da vodi računa i da bude ono in line sa time što priča. Sjajno. Ovaj, pazi, ja sam toliko uživao danas u ovom razgovoru, mislim da ni u jednom razgovoru do sada nismo imali ovoliko primjera iz prakse i to je mislim da nešto što će se definitivno svideti našim pratiocima. E sad, ako neko iz razgovora našeg današnjeg ili ako nije slučajno dovoljno pažljivo slušao uvod, odnosno kada si se ti predstavljala, ja ću samo da ponovim na kraju, pa ćete i zamoliti za jednu vrstu poruke, zaključka na kraju. Ti si neko ko zaista je dugo prisutan na marketinčkoj sceni, ono Srbi imaš nevjerovatno puno iskustva i sada uzimajući u obzir temu brand safety koju smo danas obradili u ovom razgovoru, ja bih te zamolio za dve poruke. Jedna je poruka, pošto, ajde kažem, ono, volimo da se bavimo tim nekim negativnim primjerima, pogotovo kada su domaći brendovi u pitanju, da li bi mogla da za sam kraj da daš neku poruku domaćim brendovima i drugo kolegama u industriji kada je u pitanju brand safety? Samo da se obrati pažnja na sve. Mislim, kolegama bi zaista, ma i kolegama i brendovima i svima, to je, brand safety je zaista važno zbog tog konteksta samog brenda i zbog toga što mi, svi koji radimo u advertisingu, na bilo koji način smo zaista zaštitnici brenda. I ja, moj klijent je moj klijent i želim da se vidi, okay? I moram da ga čuvam. I on mora sam sebe da čuva, a brand safety i ti konteksti oko kojih se brand nalazi, prosto to nije nešto je knjiški, znači nije nešto pročitamo u knjizi i naučimo, nismo učili na fakultetu svakako, jel da? I onda je samo važno da pratimo sve. I što više imamo tog nekog opšteg obrazovanja, što više pazimo gde se nalazimo, čitamo i ostalo, to će nam biti lakše, ali samo kontekst. I uvijek kontekst. Sve u kontekstu. Sjajno. E, izvrsno, znači, toliko mi je prijao razgovor, naravno, ti si meni dala mnoštvo nekih linkova kada je ova tematika u pitanju, sve njih ćemo staviti u opisu ove epizode. E sad, isto tako, za kraj moram da ti postavim pitanje koje je opet negde usmereno na deo populacije koja prati ovaj podcast. U pitanju su mladi ljudi koji negde sebe vide u marketinškoj industriji. Ukoliko, mislim, ne moraš poruku za njih, ali možda više neke preporuke na koji način da se edukuju, šta da prate, šta da čitaju. Naravno, isto kao što si meni dostavila linkove, možeš mi dostaviti neke svoje, da kažem, ono primjere, ali ako ti sada nešto na kraju pada na pamet, eto, slobodno. Pa dobro, dodaću još neke linkove svakako. Stvar sa advertisingom, kao donekle mi ovo sve učimo u školima, ali na fakultetima sada bar nekad, pred 20 godina, ne u tolikoj meri. Za mladi bih, ja volim u stvari kad kod nas u agenciju jako često dođu praktikanti i mi volimo da ih naučimo, posebno volimo da ih naučimo da oni ostanu kod nas. Pitajte. I sve samo da se pita i da budu radoznali. Pošto ne postoji izvoli, nauči ovo i to je to. Znači, ovo nije pokretna traka, nije fabrika, nego svi moraju da budu znatiželjni. Jednostavno, ne postoji ni jedna druga stvar. I ako neko hoće da radi u agenciji, bukvalno napiše mail agenciji, kaže, molim vas, primite me, evo, tu sam. Ja verujem da će većina agencija da prihvati mlade ljude koji hoće da se bavi time, ili sa strane brendova. Postoji gomila kompanija koja ima te programe za mlade, za studente i slično, dođu na praksu i slično, da vide kao šta se tu događa. I to je divno. Ja zaista mislim da, ok, mi naši fakulteti generalno imaju to neko opšte obrazovanje, ali mislim da je to posebno u svetu brendova jako važno, zato da bi se, upravo da bi imali poznavanje iz različitih
kao struktura iz različitih tema, meni isto posebno kao u digital, to ti je kao, završio sam ETF, možda mi popriviš mašinu, znaš kao. Kako me, ti si digital, možeš telefon nešto mi pogledaš, ali stvar što ja moram da znam jako puno stvari, ja moram da znam puno industrija, ja moram da znam da sabiram i da množim i neku, bar osnovnu matematiku, ako ništa dalje, moram da znam da napišem nešto, znači to su sve toliko raznolike stvari, posebno u toku jednog dana, šta se sve desi, da ti možeš da znaš, a to je samo istraživanje, sediš i kao nema dosadno mi je. Ako ti je dosadno, postoji neki problem. Znači, to, ne znam šta da radim, evo, Google i redom. Znaš, kao, šta god da izgooglaš, bit će super. Ima toliko toga, a posebno toliko toga što još treba da se nauči. Daleko smo. E, ne znam šta da ti kažem, kome sam više zahvalan, Đoletu za preporuku ili tebi što, ovaj, što si danas došla ovde, što si izdvojila vreme i za pripremu i za današnji razgovor, zaista sam uživao i mislim da smo na najbolji mogući način nastavili tamo gde smo stali ovaj sa Đoletom i opet verujem da ima i dosta toga da možemo i dalje da pričamo ovim i srodnim temama. Sigurno, hvala još jednom što si me pozvao, bilo mi je zadovoljstvo takođe. Dragi prijatelji, gledaoci, slušaoci, verujem da ste uživali u razgovoru sa Marijom. Jako puno dodatnih izvora ćemo ostaviti u opisu ove epizode. Podsećam vas da ćemo sve te linkove i preporuke ostaviti u opisu epizode na našem sajtu i u newsletteru koji se šalje jutro nakon što izađe epizoda. Još jedan put bih vas zamolio da se pretplatite na naš YouTube kanal, kliknete na ono zvonce koje se nalazi pored dugmeta subscribe kako biste dobili notifikaciju kad izađe svaka nova epizoda i naravno da vas podsjetim da smo prisutni na svim streaming platformama ukoliko više volite da nas slušate. Na samom kraju, još jednom velika zahvalnost kompanijama, brendovima koji su stali iza nas, prepoznali vrednost onome što radimo. Veliko hvala MTS-u, našem pokrovitelju u ovoj godini, OTP banci, Mastercardu, Ideja online prodavnici koji su naši partneri. Naravno, dvoje vas koji budete najkreativniji, najbrži sa komentarima, naši drugari iz izdavačke kuće Finesa nagradit će sa dva primjerka knjiga iz svojih izdanja. Ukoliko ne budete sreće, računajte na promo kod Digitalk koji vam na Finesinom sajtu daje mogućnost za 10% popusta, a kada pominjem promo kodove ne zaboravite i idejin promo kod Digitalk 500 koji vam daje mogućnost da ostvarite 500 dinara popusta u idejnoj online prodavici. Toliko za ovu epizodu, vidimo se naredne nedelje. Ćao!